Dakle, prvo je bilo gde su oni govorili o svim državama na Zapadnom Balkanu. Ja sam rekao, ne može i tako. I onda, naravno, to ne može. Onda je drugo pitanje bilo vizna liberalizacija za Prištinu, kako smo mi stavili. Onda smo mi rekli, nema problema da svi dobiju viznu liberalizaciju na Zapadnom Balkanu, ali ne može da piše za Kosovo, jer mi Kosovo ne priznajemo. Ili može da piše i za Kosovo, ali mora da vam bude zvezdica, onaj asterisk. Dakle, oni neće da prihvate ni zvezdicu, ni Prištinu, zato što su oni država isto kao i mi. I treće, najvažnije bilo, oni su insistirali na nečemu, dakle, što nije pisalo u dokumentu, da se ubaci u dokument, da se odbija svaka promena granica, a pod promenom granica se podrazumevaju i one granice koje su oni zamislili. Što, naravno, nama nije padalo na pamet da prihvatimo. To su bile tri stvari. Tako da, ja sam se onako, u prvom trenutku sam se trudio da nešto objasnim argumentima, a onda sam shvatio da to je potpuno besmisleno, da je uzaludno tračiti vreme, onda sam se osmehivao i čekao kraj, pošto mi naravno nije na pamet padalo da popustimo po bilo kom od tih pitanja, jer bi to značilo gaženje Republike Srbije, gaženje naše državnosti, gaženje interesa našeg naroda. Nikakvo posebno junaštvo, samo eto, držali smo se onako kako je bilo moguće, se držimo i to je to.